Tužilaštvo za organizovani kriminal tvrdi da je Luka Bojević u martu 2003. godine stao na čelo Zemunskog klana i to posle ubistva njegovih vođa Dušana Spasojevića i Mileta Lukovića, a da je svoj moć učvrstio nakon hapšenja Milorada Ulemeka Pod njegovim vođstvom, kako se navodi optužnici, članovi Zemunskog klana izvršili su više ubistava i pokušaja ubistava Ubistvo Branka Jevtovića i Jorge 30. oktobra 2004. pokušaju ubistva Andrije Draškovića i Zorana Nedovića šoka iste godine, kada su poginuli njihovi telohranitelji Dejan Živančević i Milutin Jovičić. Na početku suđenja u oktobru prošle godine Kalinić je priznao krivice za ubijstvo Jeftovića i povezao Bojevića sa krivičnim delima kojima se stavljaju na teret. Bojević i Milisavljević uhapšeni su početkom godine u Španiji, a u je započet postupak izručenja Srbiji, pa im se trenutno sudi o odsustvu. Na optuženičkoj klupi zbog toga će se naći samo Kalinić i Simović, koji bi trebalo ponovo da iznesu svoju odbranu, jer je umeđu vremenu promenjen predsednik sudskog veća. Ovo suđenje sada će voditi Vladimir Mesarović.